U tom smislu dajem vam jednu informaciju koju ste možda čuli, možda niste, svakako će za naše građane biti ekskluziva. U Leskovac će vrlo brzo doći Jura. Jura je koreanska firma koja se bavi proizvodnjom komponenata za automobilsku industriju. I ono što je novina i ono što će, nadam se, obradovati naše građane, to je da je sa Jurom dogovoreno u Ministarstvu ekonomije i potpredsednica vlade Verica Kalanović je imala razgovore i mi smo danas pred potpisivanjem ugovora sa Jurom. Jura bi dobila 4 hektara zemljišta ovde u Leskovcu. Ono što je naša obaveza lokalne samouprave, to je da očistimo prostor i da im obezbedimo mogućnost da počnu da grade novu fabriku i na taj način da obezbede uslove da zaposle preko 1000, blizu 1500 ljudi iz našeg grada, odnosno da otvore novih 1500 radnih mesta. Mi ćemo odmah nakon ove konferencije novinare ići na sastanak sa Jurom u Nišu. Tamo nas čeka Mlađan Dinkić i Verica Kalanović i ljudi koji predstavljaju koreansku firmu Juru. I nakon toga, verujem, dogovoriti sve ostale detalje, tako da očekujem da će već u toku jula lokalna samouprava obezbediti sve ono što je neophodno da Jura uđe u Leskovac, da izgradi fabriku i da do kraja godine zaposli 1500 novih, da otvori 1500 novih radnih mesta.